Dobar dan, lepi moji, dobro mi došli i najlepše moje, da. Sad ćemo da sprčkamo jednu pogaču na brzu brzinu, jer nemamo hleb, a niko ne želi da ode u prodavnicu, a trebali bi nekad nešto i da doručkujemo, jel? Trebaju mi, da, 2 jaja mi trebaju, treba mi jogurt ili kiselo mleko, ko ima jogurt može, ko ima kiselo mleko može, treba mi jedan prašak za pecivo, treba mi zejtin i brašno. I to je to. Ako nemate 2 jaja, uzmete 1 jaje. Znači, rekli smo improvizacija je majka. Stavimo 2 jaja. Posolimo ista ta jaja. I onda ćemo rukom da ih umutimo. Malo, samo malo. Da ih razbijemo. To je sve. Sipamo jogurt, ja sam sad ovdje odmeravala, ja mislim da je ovo 2 deci. Vidjet ću, ako mi bude trebalo još dodat ću jogurt. Sipamo zejtin, nemam pojma koliko. Sipamo brašno, isto nemam pojma koliko, do željene gustine, a želimo da nam gustina bude, vidjet ćete, ovako recimo, tako, i malo prašak za pecivo i sad ćemo da ga umuljamo, da vidimo gde smo. Uključite rernu, da. Onog momenta kad počnete da uzimate namirnice za ovu stvar, uključite rernu jer je vreme pripreme aktivno 2 minuta, možda i manje. Ja mislim da je ovo ok. Samo što ću da završim ovu priču sa mikserom, da ne bi tu fizikalisala sa bajle. Znači ovo sam razbila ovom žicom, a sad ću da umiksam 10 sekundi da ne bi imala grumuljice i to je to. Znači upalili smo mikser doslovce 15 sekundi samo da se razbiju one grumuljice. Ovo je pleh od 26, mogla sam i manje, ali nema veze, taj mi je bio prvi. Taj mi je bio prvi pri ruci i upalila sam rernu na 200. Mislim da je vreme pečenja tipa između 20 minuta i pola sata na toj temperaturi. I posle ću gore susamom, estetike radi. I to je sve. I to je brzo. I alternativa za nenadane goste, za nemanje hleba u kući. Kad imate ovako nešto, lako ćete se snaći. Što kaže, hleba i uz hleba, jel? Ovako. Čipali smo susam i idemo s njom u redu. Gotova. 25 minuta nisam gledala. Šta ćemo sad da uradimo? Sad ćemo da je izvadimo odavde i da je stavimo na neku rešetku. Razlog je da nam se ne oznoji dole ispod na papiru, pa da ne bude vlažna s donje strane. Ovako. I stavimo je na rešetku. Malo nam je otpao kako se zove, susam. I sad ćemo da je pokrijemo. Što bi ono rekli da se odmara malo. Možemo da stavimo to tu, tako. Dok se ne ohladi dovoljno da mogu da je lomim.
Reći ćemo da se ohladio. Ovaj susam ne bi otpadao, da sam ga recimo namazala, da sam nje namazala mlekom, ali nisam imala mleko. Tako da je to to. A ovo je pogača. Evo je. To je to. A ovo je, sednete i onda jedete. U našoj režiji za dobro jutro, ljubi vas i voli vaša Zorko. I gledajte nas.